ovaj pod političku pozadinu. I na kraju, gospodine Novakoviću, da li država i danas drži ruke u vis? To ne verujem. Ne verujem. Druge su okolnosti, druge su stvari. Rade ovi ljudi dobro, samo da im se niko u posao neme. I ja, mi smo fenomenalno radili do ovog, evo pričao sam kroz ove priče, dok neko nije rekao, dok nismo videli da je klima drugačija, da počinju neko da nas osporava, da se meša, da gura neke druge klipove u taj naš rad. Tako i sad. Pusti policiju da radi, policija i rad. Zašto imaju rezultate dobre? Imaju, evo, sluša ministra, odlične rezultate po svim parametrima. Ko će tom policajcu ovde sad ispred ove pumpe da zabrani da radi? Da uhapsi nekog ko je napravio razbojništvo, da uhapsi dilera. Znači, masa na ulici policije radi i to ne može njima niko da oduzme. Tako da, zato će policija uvijek imati rezultate. I po drogama, i po ovome, i po onome. Dobro, ovo sad oko ubistava, brojka je jedno, a niko ne razdvaja, recimo, kad kaže procenat izvršenih ubistava, niko ne razdvaja šta su kriminalna, a šta su obična. Znači, pod procenat ide i ovaj momak ovde iz Rooseveltove, da je to rešeno, pa onda ide i komšija komšiju što je ubio i muž što je zadavio ženu i onaj što je bacio sa mosta. Sve to ide u taj neki procenat rešenih ubistava. A niko ne prikazuje, ajmo sad malo da odvojimo ovaj deo maltene, to se zove poznat izvršijaca, koji su u momentu izvršenja maltene bili poznati od ovog kriminalnog, ali dobro, to onaj koji prikazuje tu statistiku ima, i to smo i mi radili, se ne lažemo, ja znam, brate, kako smo, ja sam radio 15 godina na drogama i sad dođe kraj godine gde moraš da izađeš sa rezultatima, upoređuješ se sa prošlom godinom. I onda gledaš da u prvi plan guraš ono gde si najbolji. Znači koliko kila ovoga, koliko kila ovoga, koliko slučajeva. Pa ako nemamo kilažu, onda gledamo da naduvamo slučajeve i tako. Uvek se to radilo, radit će se i sad. Naročito u tom nekom političkom delu gde im je stalo da ta slika bude lepa i ona je lepa i mislim da za trenutno u Srbiji, za Sablju nema nikakvu razliku. Trenutno ja tako mislim. Ovo što si pomenuo, ovaj mnogo ozbiljan sukob od Šarića pa nadalje i ove dve grupe Crnogoraca i sve se vrti oko toga i dalje, jel tako? Sve ova otprilike ubistava u Beogradu se podvode po taj neki sukob od rana.